Sa Marijom Vignjatović popričali smo o njenoj kolekciji, zašto je baš odabrala da to budu bunde, o YouTube kanalu kao i o ljubavnoj romansi sa Đotom, YouTuberom. Tu mi je još jedan top koji je jako lep. Bunde su ono što jesam, ja, kaputi, jaknice, elegantan stil, salonke, nešto, to je nešto što ja volim. Nekako ja kad uzmem neku trenerku, obučem i tako to, meni je to kao da sam u pidžami izašla, to nije moj stil i baš sam nekako gledala da kada izbacim svoj brend da bude nešto što sam ja. Tako da baš sam se zato odlučila za bunde, za kapute i za jaknice i tako to. Najvjerojatnije sam planirala da sljedeće godine negde u maju, junu izbacim kolekciju svoje kozmetike, tako da to negde može se očekuje. Kada je ljubav u pitanju, tvoja veza je javna, ali nekako niste medijski propraćeni u vidu portala i u vidu tih nekih intervjua, ali svakako da ste na YouTube sceni i na Instagramu onako popularni. Kako funkcionišete? E pa super funkcionišemo onako, mislim, gledamo da budemo tu u javnom svijetu, mislim, koliko moramo zbog Nikolinog posla, evo sad polako i ja krećem sa svim tim, ali nekako gledamo da ostavimo tu našu privatnost sa strane i on samo da jedan deo prikažemo javnosti, što smatram da je najbitnije, da nekako imamo neki naš mali mir koji ono, ne prikazujemo ostalima, znaš. Najbitnije je da u vezi imaš ono i ljubav i poštovanje i poverenje, ko bez toga veza jedna ne može. Tako da meni je mnogo drago što sve to imamo u vezi i nekako to je ono što nas drži i to baš to što sam ti rekla malo pre u prošlom pitanju, što imamo taj naš mali mir koji čuvamo za sebe. Kako ste se upoznali i šta te to privuklo kod Đote? Tako kad mi ljudi postave pitanje, ja ne mogu da izdvojim jednu stvar. I onda tako se skroz se zburim na to pitanje, tako da baš onako ceo paket ima kod njega, tako da ne bih izdvala, znaš, ono nešto posebno. Kada je tvoj YouTube kanal u pitanju, ti si nekako stala, neki posljednji si stavila pre mjesec dana, ali tako? Znaš kako, nisam se skroz opredelila, nekako sam krenula prerano, u smislu nisam bila spremna na ceo taj svet. Ja sam nekako snimala sa Nikolom, bila sam kod njega u klipovima i sve. Međutim, kad je trebalo ja da kao ja stanem pred kamere i da krenem da snimam, malo sam se zašto uplašila i onda sam krenula kao jedan pravac, drugi pravac, treći, moda, futbol, ono i svemu tome sam se izgubila i nekako sam htjela malo da sačekam i da vidim šta je ono što zaista ja želim. Tako da malo sam pauzirala, ali sada planiram da se vratim i da se posvetim tome maksimalno. Da, ako želite da vidite. Koliko je teško uskladiti obaveze na fakultetu i posao kojim se baviš? Nezgodno je jako. Mislim, s obzirom da sam na državnom pravnom fakultetu i to i snimanje sa YouTube i prava nekako, znaš, ono ne ide, ali ja se trudim da dam svoj maksimum i onda kažem ti baš zato, na primjer, krenula sam sa YouTube-om, onda ovamo i moram da učim i to, i onda je onako nezgodno da ti izabereš jedno i drugo i da u jednoj i drugoj sferi budeš kao najbolji. Tako da onako uvek jedna strana mora malo da opadne, ali nekako za sada to balansiram super, pa ćemo vidjeti kako će ići dalje. Ajde, ćemo svi kao! Šta dobro je?